Dobar dan, ovo su tri tačke danas. Mog današnjeg gosta dugo ste rado gledali na televiziji, a onda je nestao sa nje. Zapravo, odselio se iz Srbije. Kao TV lice bio je jako poznat, ali mnogima je nepoznato da je on čovek koji o televiziji zna baš sve i da je uvek bio mnogo više od samo novinara. Televizija nekad i sad divna je tema za nas dvoje danas, ali i Prag, njegov drugi grad u kojem je nekada studirao i mnogo godina kasnije mu se vratio. Igor Spasov, zdravo, dobrodošao. Drago mi je da te vidim. Zdravo i meni je drago da te vidim. Eto, sad će ljudi da kažu, pa gde je ovaj čovek? Zaista ima više godina kako se ne slikaš ovde. Pa ima trenutaka kad jednostavno treba se zaustaviti i reći stop. Ja nisam više za ekrana i nije mi se više radilo. U stvari, posle 17 godina radio sam tu Crnu hroniku, bio njen pionir. Prvi put kada sam čuo za neki događaj, kad sam rekao sam se, o, zar moram? Shvatio sam da treba prekinuti. U roku od 7 dana ja sam završio emisiju. Jer jednostavno ne želim da radim nešto na silu. Ne želim da idem tamo sa grčem, mukom, da mi se tamo ne ide. Znači, 17 godina ja sam stvarno trčao. Išao sam na svaki mogući događaj za koji sam saznavao, ali onog trenutka kad sam rekao, ja, zar moram? To je bio trenutak, kao stop. Da, jeste. Rekao si sam, eto, ti si stvarno bio pionir toga. Prvi si počeo to da radiš na televiziji i to je na BK televiziji stvarno dignuto bilo na jedan izuzetno veliki profesionalni nivo, ali mnogi ljudi možda ne znaju koliko si ti tu bio one man show na neki način. Radio si dosta toga sam. I pored toga što sam bio one man show, ali uvek sam imao neke pomoćnike, Isidoru Krančević koja je bila moja desna ruka, pre toga na televiziji Beograd, posle RTS-u Julija Kronić, onda Jelena Atanasijadis i to je ekipa koja me podržavala. Oni su mi davali tu logističku podršku i olakšavali mi u postprodukciji. Naročito Isidora koja je često išla i na snimanje. Vrlo brzo sam shvatio da kad kreneš na ta snimanja, sa sobom se najlakše dogovoriš i uzmeš kameru, nije mi nepoznata kamera, snimim. Po profesiji sam montažer, sam to izmontiram i onda to izemitujem. A na kraju krajeva bilo bi jako teško da i imaš nekoga tu stalno sa sobom. To su bila neverovatna radna vremena. Ja, evo, kad se setim, svi kada se setim u Igorovih emisija, uglavnom si se javljao noću. Mislim, pa noću je bilo najviše tih događaja. Da, i to je jedan onako dosta težak životni ritam, pretpostavljam. Pa jeste, izuzetno. Ja sam, recimo, mojim studentima govorim, recimo, 93. i 94. imao 500 noći uzastopce. Ali bukvalno uzastopce. To je znači godinu i po dana. Od 9 naveče do 5 ujutru. Nijednu noć nisam promašio. Tad su i nastali najbolji kadrovi. Tad se i snimilo ono... To je bilo potpuna posvećenost tome. Ni rođendani, ni Nova godina, ni slave, ni Božić i Uskrs, ništa toga, ničega toga nije bilo. Jednostavno, jer u krajnjem slučaju, kad god želite neki jako dobar rezultat ili vrhunski rezultat, morate potpuno tome da se posvetite. Po ostalom, imamo sportiste koji pokazuju kako se čovjek mora nečemu posvetiti i nešto, ajde da kažem, zanemariti i staviti u stvari u drugi plan da bi došlo do uspjeha. Da, rekao si malo pre, ti si nešto presekao, prestao si da radiš nešto kada je došlo do zasićenja, kada više nisi želeo, mogo i tako dalje, ali uopšte nisi otišao daleko od svog matičnog posla, to jest od svojih matičnih poslova, jer ti mnogo toga znaš i radiš, pričat ćemo o tome danas, samo što si sve to preneo u Prag, koji je tvoj drugi grad po ljubavi nekoj, jer si tamo studirao i jako ti je bio poznat, znači vratio si se na poznato. Imam tri grada u životu. Sarajevo, gde sam se rodio, Beograd, Zemun, gde sam živeo i gde povremeno dolazim, tu mi je stan, i Prag u kojem sam studirao i u kojem danas živim. Ja ništa drugo ni ne znam da radim osim te stvari sa televizijom. Ja ne umem. 37 godina, evo, 79. setit će se, ovi malo stariji, naravno, a i mlađi, pošto ima stalno ovih repriza, serija Vruć vetar.
Ja sam tada bio drugi asistent montaže na toj seriji i tada sam ozbiljno šurda, jeste. I na odjavnoj špici negde pri kraju među ostali saradnici, jer tada po statutu televizije Beograd nije moglo da bude, nije bio drugi asistent montaže. Bio sam, ide moje ime među ostalim saradnici, skroz negde ono na kraju, ali ja sam jako ponosan i dan danas na to, osim što Oliver Dragović peva onu prelepu pesmu, da, a sada dio. I tada je počelo to ozbiljno moje bavljenje. Pre toga sam nešto radio na radiju, ali televizijom, u stvari, ja sam prvo fotografijom kao klinac i kad sam prvi put sa 13 godina video da se stvara ta fotografija, ja sam rekao, ovim hoću da se bavim. E sad sam se na kraju vratio tome, taj neki dramaturški krug sam zatvorio, a svoje znanje sam preneo u Prag, u stvari iskustvo najviše, jer gore predajem dramaturgiju i scenaristiku i prenosim u stvari moje iskustvo mojim studentima koji onako, jer dramaturgija sama po sebi kad bi je predavao onako suvoparno, bilo bi vrlo dosadno i ne bi imao mnogo studenta na času, ali ovako im je jako zanimljivo. Da, ja bih voljela sad da pričamo o Pragu i o ovome što trenutno radiš, da vidimo i neke od tvojih fotografija, pošto kažeš da si se vratio i toj svoje velikoj ljubavi. Da. Igor pravi fantastične fotografije koje, eto, mi koji smo prijatelji sa njim na Facebooku možemo da vidimo. Uvek to su zaista... Dobro, ovo nije iz... Ovo je promocija, knjige o Pragu, koju Katarina Bouček, autor, ona je pisala, ovo je naša ambasadorka, Vera Mavrić, bila je na promociji knjige o Pragu, gde Katarina Bouček je pisala tekst, ja sam radio fotografije. I ona je izdata na srpskom. I zato je imali smo tu promociju. A Prag, pa evo, dok gledam ovo, gde god okrenete, to je inspiracija za fotografije. To je inspirativan grad. Imate delove Praga gde uzmete kameru i napravite ono krug, 360 stepeni, i nema ničega mlađeg od 500-600 godina. Božasno. Taj grad je očuvan, taj grad ljudi čuvaju. On nije bombardovan. U Pragu je 45. srušena jedna zgrada, jer je američki pilot mislio da je Drezden, pa je greškom. 2002. za vreme onih velikih poplava, koje oni zovu stogodišnja voda, dve zgrade su srušene, znači više nego ove. Da, magičan je grad i vole ga strašno svi koji u njemu žive i vole ga oni koji ga posećuju, a ti si jedan od poznatih ljudi u tom gradu. Tebe zna i njihova publika, znaju te ljudi iz posla. Ti si jednostavno neko ko je tamo zaista ozbiljno pustio korenje. Pa to je upravo suprotno od onoga što ja želim. Ja ne želim. Svi ljudi koji razumeće me, upravo sad ljudi koji stoje iza kamera i u režiji, mi koji pripadamo takozvanoj produkciji, nismo, nije nam prirodni položaj ispred kamere, kao što je tebi i ostalima, ali nekako to je ono u opisu posla i onda te ljudi prepoznavaju, jer televizija je moćan medij, pojaviš se jedan put, dva put, tri put i gotovo. A šta je ovo što sada gleda? Aha, dobro, videli smo neke... To je bio dokumentarni film koji je sniman, češka televizija je snimala o meni dokumentarac, pa je snimano u Sarajevu, Zemunu, Beogradu i Pragu. Da, upravo sam to htjela da kažem. Nisu bez razloga snimali dokumentarac o tebi. Ti si jedan od viđenijih ljudi u tom svetu. Njima je jako interesantno. Oni jako vole gore Bregovića, Kusturicu i Đokovića. I ja sam se tu negde ušunio kao neko ko živi i živi tamo. Naravno, daleko sam ja od od te popularnosti kao oni. Ali taj neki uži filmski krug me prepoznaje, a čak i ponekad neki ljudi, ali ni približno kao ovde. Ovo je, na primjer, jedna od emisije u kojima si bio gost. Tečno pričaš češki, naravno, to ti je prosto već kao... Pa ono, studirao sam tamo, tako da ima, osjeti se malo akcenat, ali dobro.
Studirao si montažu, od toga smo počeli. I čovek si koji vanredno poznaje televizijsku tehnologiju. Mnogi ljudi rade na televiziji ceo svoj životni vek, ali ne znaju baš sve. Znaju ono što se tiče njihovog domena posla. Ti zaista imaš sve u malom prstu. I snimanje, i montažu, i produkciju. Imaš sada svoju produkciju. I reče malo pre da predaješ dramaturgiju. Otkud sada dramaturgija u tvom životu? Pa upravo, kako si počela, montaža. Montažer je, nek mi oproste svi ostali, ali on je najobrazovaniji čovek u filmskoj industriji. Zašto? Vrlo jednostavno, zato što montažeru stigne rad svih ostalih grupacija i ostalih radnika filma, filmađija, dolazimo na 100, što smo mi nekad zvali sad u kompjuter. I on mora da poznaje dramaturgiju, on mora da poznaje režiju, on mora da poznaje kameru, on mora da poznaje kostimografiju, scenografiju, da bi upravo te kadrove prepoznao koje će izabrati i ući u finalni proizvod. Znači, mora da ima jako široko obrazovanje, on mora da poznaje sve strukture filma da bi mogao da bude dobar montažer. To je osnova. I ima još nekih zakonitosti koje je montažer osjećaj za ritam i ne znam, tako dalje. Ali on jednostavno mora da poznaje sve strukture filma da bi znao da izabere ono najbolje što će ući u film. I tako si postao profesor dramaturgije. I tako je došlo, tako je došlo do poziva. Pozvali su me i još... Mene malo začudilo, jer za dramaturgiju ipak stranac mora da poznaje, da poznaje jezik. Ali oni su rekli, imate dobre preporuke. Ja nikad nisam saznao kome preporučio. I evo već 2 godine predajem i ja mislim da sam sam birao, ne bih izabrao lepši posao od tog. Jer raditi, razmjenjivati energiju sa tim mladim ljudima, odgovarati na njihova znatiželjna pitanja, ma, to je fenomenalno. Divan posao. Kad imaš šta da ispričaš za kraj i toliko karijere. Iskustvo. Pa jeste, veliko iskustvo i onda često se i najčešće u stvari pričamo o tim nekim iskustvenim stvarima. Na mom predavanju je dozvoljeno bukvalno sve osim da se čuti. Mora biti aktivan. Može da sedi, može da jede, može da leži na klupi, sve je dozvoljeno. Ali ne sme da se čuti, mora da bude aktivan i mora da bude. Ili može da ode, jer jednostavno i svako predavanje počinjemo šta smo proživljavali prošle nedelje i onda iz tih događaja idemo onim dramaturškim sledom od ekspozicije i šta ja znam, zapleta, katarze. Kad se uči, mora da bude zanimljivo. To je najvažnije. Ja sam krenuo od samog sebe tada na početku. Kakvom predavanju bih ja voleo da prisustvujem? Da li bi voleo da mi sad neko uzme i da onu suvoparnu priču o dramaturgiji koju se sećam i koja mi je bila na fakultetu, ne mogu reći najmučnija, ali najmanje prijemčiva od svih ostalih predmeta. Onda sam rekao, ok, onda ćemo probati ovako i ja to uspelo i ja to traje to. Ma, sjajno. Igor Spasov, novinar, profesor, gost je Tri tačke danas. Dugo ga niste videli i verujem da uživate u ovoj priči. Nastavljamo posle nekoliko minuta. Ovo leto ima poseban miris i ukus i mnogo muzike za svačiju dušu. To je moja Srbija. Različiti pogledi navode na različite zaključke. Danas, samo nezavisan pogled daje širu sliku stvarnosti. Najnoviji broj NIN-a donosi intervju nedelje Olje Bećković sa Ljubomirom Simovićem, u kome naš proslavljeni književnik i akademik govori o tome šta su posledice toga što smo zaboravili rane radove i biografije mnogih naših političara. Više u novom NIN-u.
sa kojima se putuje na mesta gde ljubav vlada. U svim prodavnicama obuće Metro. Ovo leto ima poseban miris i ukus i mnogo muzike za svačiju dušu. To je moja Srbija. Vihutnejte se myšlenky známého srbského režiséra. Pokud se vám podaří udělat něco dobrýho a ještě vás někdo pochválí, samozřejmě, že se vám zvedne ego. Já proti tomu ego bojuji tak, že občas myju nádobí. To je strašně důležité, aby jsme pochopili, že nejsme bohové, že nejsme důležitý a že ten svět bez nás taky funguje. Na procházku milovanou Prahou vás vezme Igor Spasov. Zítra ve 14.05 v televizi Metropol. Videli ste najavu emisije koju je Češka televizija snimala o Igoru Spasovu, našem današnjem gostu. Pričali smo malo pre o tome. Samo moramo da se vratimo na ovo. Zašto pereš sudove? Mislim, ovde prate oni tvoj dan neki da. Profesionalni, a pranje sudova, ne znam kako se uklapa u to. Pa otprilike na neki 10 dana, 2 nedelje idem u jedan vegetarijanski restoran, pošto sam i sam vegetarijanac. Da perem sudove, zato što čovjek kad radi na televiziji i još kad uradi nešto dobro, onda ga svi hvale. I onda poletiš, ego ti skoči, pomisliš da si nezamenjiv. A ti tanjiri u vodi do članaka i ono, tako te spuste na jedan normalan nivo. Vama ženama je to lako, vi to radite svaki dan. Mislim, nije nam lako uopšte, mislim, nego lako moramo. Da spustite ego, da to sam mislio. Naravno da vam je lako. Znam i sam, jer to je nekoliko sati stvarno pravo. Ali meni je fenomenalno. Ja se stvarno jako dobro osjećam. Ali verujte mi, deluje. To tako čovjeka prizemlji, stavi ga tamo na mesto. Mnoge scene koje sam posle snimao sam upravo pri pranju tih sudova su mi došle kao ideja. To je nevjerovatno. Meni to stvarno pomaže. Se izdvojiš malo iz svog uobičajenog života. Ono, tapšanje po ramenu, hvaljanje, to je opasno. To je opasno. Samo nikada neće primeniti neko ko zaista treba to da uradi. Pa to je već njegov problem, jer predugo radim na televiziji, u stvari jako dugo radim na televiziji, video sam one koje su došli kao zvezde, u stvari bili su komete, zabljesnuli su u jednom trenutku i samo su nestali. Koliko znamo takvih ljudi. I oni su jako nesrećni zbog toga. Nesrećni su što i dalje ne sijaju, a u stvari trebalo je samo nešto da rade, da ostanu normalni, da ostanu obični, pošto to i jesmo. Ne razlikujemo se mi ništa od ovih ljudi koji nas sada gledaju. Naravno. A pominješ produkciju, rad na televiziji. Šta radiš iz te oblasti tamo? Ispričali smo za taj univerzitetski deo. Imaš svoju produkciju? Imam svoju produkciju koja se zove Experio. D.O.O. Tamo je SRO, tako se zvala emisija na BK. Otvorio sam tu produkciju zato što imam dosta tih nekih naručenih filmova. Recimo, Ostravski univerzitet mi je naručio, uradili smo 12 ili 13 filmova, jer u Evropskoj uniji mladi su izgubili interes za studiranje, jer im je dobro sa srednjom školom. I onda je jedan jako zanimljiv profesor, Willem Mader se zove, čovjek koji predaje prirodnjačke nauke, došao na ideju da napiše neke jako zanimljive scenarije. I mi smo se igrom slučaja upoznali i onda sam on je predložio da napravimo par filmova koji će mlade ljude privući ka tome da krenu ponovo da studiraju. Jer stvarno su izgubili interes. Naravno, Evropska komisija, fondovi ili šta li, odmah su to podržali, jer to su ipak onako... Tako da, to je ono što radimo redovno već 2 godine. A sa moje duhovne strane, ja imam, radio sam pre 30 i nešto godina, što radim apsolutno u svojoj produkciji. E sad, ove godine je 50
godina ISKCON je International Society for Christian Consciousness u svetu. I ja sam pravio jedan film o ISKCON-u u XU. I oko tog filma proputovao sam 14.000 km, jer je trebalo naći sve te ljude koji su sada rasuti po celom svetu. Nedavno je bila premijera i stvarno je sjajno prošao. Oko toga sad počinjem da radim seriju. To je ono moje unutrašnje, to je ono moje lično zadovoljstvo koje sam produciram, sam finansiram i tako dalje. I mnogo toga i dalje radiš sam. Interesantno je da ne gledaš TV uopšte. Nemam kući televizor. U Pragu ja nemam televizor zato što u jednom trenutku mi je stvarno bilo previše toga. I morao sam da... Nisam mogao više da gledam sve te neke stvari. Stvarno nisam mogao. Televizija u tom trenutku kad sam ja prestao da gledam više nije bila ono što ja želim i ono što ja volim. Ja stvarno volim televiziju i ja volim kad sam rođen, otac je kupio televizor, tako da sam rastao uz televizor ceo život. Kažem, stvarno ne znam ništa drugo da radim, ali televizija je postala nešto ono što ili sam ja ostario pa sam počeo da kaskam. Ali mislim da je nešto drugo u pitanju, jer ipak sam odrastao na filmovima prvo naših autora, upravo onih koji su studirali u Pragu, mislim na Gorana Markovića, Điđu Karanovića, Lordana, Paskaljevića i Kusturice. Tako da nekako mi televizija nije pružala to. Da, da. Ali, eto, interesantno je da proizvodiš ono što ti smatraš da treba i da je to jako, jako dobro i zapaženo. A kad si već pomenuo ove ljude, šta je to toliko magično sa tom praškom školom koja je iznedrila najneverovatnije neke predstavnike svoje generacije iz oblasti filma? Zato što su nas profesori nisu se bojali da nam predaju svo svoje znanje. Jer nisu osjećali da onog trenutka kad mi završimo fakultet da ćemo biti njima konkurenciji. Oni su prenosili svoje iskustvo. Oto Karvavra, ja i dan danas. Ili Alois Fišarek, moj omiljeni profesor montaže. Ja i dan danas, posle toliko godina, ja sam diplomirao 86. Koliko je to godina. I dan danas neko predavanje me u montaži, setim se njegovog predavanja, izvuče me kad uđem u neku komplikovanu nerazrešivu situaciju, montažno nerazrešivu, setim se nekog predavanja. To ostaje. Oni su nam to ugravirali. To su ljudi, ali ima jedna genijalna stvar koja će upravo objasniti kakvi su to profesori bili. Elmar Klos, koji je bio profesor na akademiji, predavao je režiju. Jedne godine su se pojavili na prijemnom ispitu Rajko Grlić, Lordan Zafranović i Goran Paskaljević. To mi je Paskaljoni priča. Položili su sva trojica prijemni, ali Paskaljević nije ušao u kvotu. Jer je kvota bila dva studenta, valjda iz Jugoslavije, koji su mogli... Ili ne znam koji razlog, elem, položio je prijemni, a nije ušao u kvotu. I on je sam, sećam se, davno mi to priča, kaže, ja sam hteo da prestanem da se bavim filmom, da se bavim nečim drugim. Čuj, kao, položiš prijemni, a ne prime te zato što zbog neke birokratske prepreke ili ne znam šta. I on je tada se komuniciralo telegramima, to je sredina 60-ih. Elmar Klos, koji je u tom trenutku njegova klasa i završila prvu godinu, koji je prisustvovao prijemnom ispitu, je hteo Lordana Zafranovića i Rajka Grlića da ima u svojoj klasi. A oni su već imali nekog iskustva, kao u amaterskim filmovima, i on njih primi na drugu godinu, odmah. Oni nisu krenuli od prve. I tako se oslobodilo mesto za Gorana Paskaljevića. Da Elmar Klos nije bio takav. Pogledajte koje filmove mi danas ne bi imali. Od Varljivog leta, Posebnog tretmana i sve što je Paskaljoni napravio. Eto, to je genijalnost jednog profesora kako može da utiče na ceo istoriju neke jugoslovenske, tada jugoslovenske kinematografije. Divna priča, ali evo sad, dok smo pričali, videli smo jedan insert iz emisije koju si ti snimao sa Emirom Kusturicom tamo. Jeste. Ti održavaš kontakte sa svim tim ljudima. Oni su dosta stariji od tebe, u suštini. Ti nisi ta generacija. Nisam ta generacija, ali oni su bili nama ikone. U trenutku kada smo mi studirali, oni su bili prave zvezde. Tada je postojala škola jugoslovenskog filma. Nažalost, nije dugo potrajala zbog gluposti koje se desaju u 90-ih, ali bilo je prepoznatljivo u svetu.
A mi smo odjedanput njihovi naslednici. To je bilo ono kao naš studirač u Pragu na akademiji. To je stvarno bilo ono, osjećali smo se izuzetnim. Kusturica dođe povremeno i pošto je on tamo zvezda, zamolili su me da napravimo neki intervju, razgovor i to je bilo fenomenalno. Nas dvojica pričamo na češkom. Čak kamerman, moj snimatelj, on je Čeh. Kaže, ja nikad nisam nekog čuo, pričali smo o Pragu. On kaže, ja nikad nisam čuo od nekog da toliko hvali Prag. Miloš Forman ne bi ovako hvalio Prag kao što je Kusturica. To ih je onako, oni vole, a gore se družim i ono, stvarno, to su fenomenalna, to je fenomenalno prijateljstvo sa Lordanom Zafranovićem koji gore živi u Pragu i nedavno sam baš napravio par njegovih portreta, pošto on je, Lordan je Lordan. Svi oni su sjajni, odlični, a Lordan je, ne mislim sa te filmske strane, umetničke strane, nego ako on je lik, takav kakav. Ode emisije, već smo pri samom kraju, neverovatno kad ima ovako divne žive priče, kako vreme brzo ode, moram za kraj da te pitam, šta radiš kada dođeš ovamo? Ti ne dolaziš suviše često, rekla bih. Pa, nedavno, ove godine se u stvari dolazi češće nešto sa bratom iz zdravstvenim stanom, nije bilo u redu. Bogu hvala, sad je sve okej, pa sam bio tu da mu pružim podršku, jer Prag nije tako daleko. Ja kad god mogu, dođem, ali ipak, evo, posljednje dve godine, kad krenem odavde, uhvatim samog sebe kako kažem, idem kući. To je sudbina nas, gastarbajtera, jel? Da u jednom trenutku, ima trenutak kada ne znamo gde smo, da li smo tamo, da li smo ovde, ali u jednom trenutku smo tamo, pa ono. U stvari, shvatio sam da je ceo svet moj dom, ali stvarno. I mogu da živim bilo gde. Samo tamo gde se osjećam dobro. U ovom trenutku se u Pragu osjećam dobro i ne bi to menjao. Onog trenutka, ako se ne budem, osjećao promenit ću lokaciju, ne znam gde ću. Vrlo sam otvoren prema svemu. A Zemun je uvek tu. I ček. I društvo je tu. Zemun. Ima jedan grad, pored je Beograd. A ima i kolega koji se obraduju uvek da te vide, kao što se desilo i danas ovde, kada si došao kod nas na N1, gde si sreo neke svoje kolege od ranije. Hvala ti puno, Igore, što si bio moj gost danas. Drago mi je bilo da te vidim. Igor Spasov bio je gost 3 tačke danas. Do sledećeg viđenja. Doviđenja. Doviđenja.